Hoćemo nazad? Ne, napred, ljudi, napred. Hoćemo na Lukas? Hoćemo na Lukas? Ajde. Niko da je otvori vrat. I onda smo mi... Dobro večer svima. Da, dobro večer. Dobro večer, Jelena. Može malo sekund, samo slike da napravimo. Hvala. Ljudi, mnogo smo blizu, ja ne... Samo malo nazad. Sad ti je namestio, kaj vidi? I ovdje, Jelena, molim vas jedan podiš, hvala. Čak i taj lakat je. Ne, to je čak i fotolakat.